Što meni moja majka ceo život priča, znaš, nemoj sine da se biješ tako pijanske te gluposti. Ja jutro pre nego što sam došao ovde, brate, ja sam bio tovario i agent. Majke! Išao nosio vas i klaničan. Ti si legenda. Da si lud, joj, brate, ja sam ti poljoprivrednik. Ali ovo, ti sad stojiš ovako i čekaš petardu. I kao... Ti ako iza sebe 1000 godina imaš sokolove i tigrove, ne možeš ti biti pile. Tako. Razumeš? Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo izdanje Psihokasta, epizoda broj Koga boli kurac. Moj današnji gost, samo na šake, Veljko Ražnatović. Brate, što se radi? Brate, ne radi koliko se. Šaku imaš pakao? Kako si mi? Dobro, dobro, brate. Ne žalim se. Dobio sam sina. Čestitam. Ovo je još jedno. Čestitam još jedno, hvala, brate moj. Tako da ovaj, spremam se, imam sad taj meč 17. juna. Ajde, godman najavimo. Ajde. Pričaj. Ovaj, gdje, s kim? U Inđiji bi trebao na otvorenom da radim protiv momka iz, ja mislim da iz Slovačke, Nikolas Hall Kapfel se zove. Dobro. Ovaj, i to je, da kažemo, neki meč da uđemo u ovu godinu, pošto trebamo da radimo i avgust i novembar, posle su nam dogovoreni datumi, s tim što u novembru bi trebao da boksujem za VBC Mediteran tu titulu, tako da ne znam gde će biti, ali ako bude ovde kod kuće, bit će top. Biće ludni. Čekaj, znači da vežeš tri meča? Da vežem tri meča ove godine, da. Reci mi, koliko kila imaš? 95. To pitan sve žive krađe. A radiš koja kategorija? 90. Dobro, 5 kila, nije strašno. Generalno, da li skidaš kila za meč? Generalno ne. Nekako... I kad dođe ono pre taj meč i to, ne mogu da kažem da se uplašim i to, ali mene nekako malo me i trema pojede, znaš, tu obavezno ode jedno 2-3 kile. Ovo ostalo preskočim, brate, večeru, majke mi, nemam nikakve muke što se toga tiče, nikad nisam imao. Ovaj, za ovaj zadnji meč što sam radio 8. novembra za srpsku titulu, imao sam 97 kila 9 dana pre merenja. 97 kilo. Dobro. 89 sam imao na merenju. Pa kao, vrati. Jer znaš šta je problem? Mi problem. Bokser. Vi 90%, vi se nabadate u glavu. Mozak ostaje bez vode kad se skidaju kila i to nije dobro ni malo. Ma de, dobro. Ja nisam uopšte pristalica toga. Ljudi koji mnogo skidaju, razumeš? Imaš ljudi koji su ovako moji gabarita, a boksuju polu tešku kategoriju što je 79 kila. Ja ne znam kako bih... Odakle skidaju? Ne znam. Stvarno ne znam. Svaka im čast, ovaj, i bez da zvučim, ono, ne znam, kao neki rasista i to, ali mislim da crncima mnogo lakše, nekako. Da, on ima neku genetiku. Ne znam šta je to. Jesi li kad vidio crnca loše izgleda da se bavi sportom? Ne, u životu. Nema šanse. Nema šanse. Ili kao crnac da je kao jače građe, znaš, kao radi, kao ne može prosto da ima trbušnjake i to ne može. Ne, realno. Nema, oni kažu da imaju jaču krv od nas i ta genetika i to, nemam pojma. Ali ono, brate, ludim. Kako nisam crnu pičku u materiju, sad bijel ko sir. Bitno da si crn gde treba. Kako kaže Conor? Da. From the bottom to the... Kako ono from kaže? From my belly button down! Kako ono džubre, a? Džubre. Džubre, ne. Ali on je pionir, što kažu, ono, realno. Vidi, za njega može da kaže što god hoće, ali samo će mu uzeti rezultate na ovom pogledu. Double champ UFC-a. Nema šta. Mislim, on, ja ne znam ni što on više bilo što radi, jer je ludak. Ludak, to samo i zato što voli. I što mu je to u krvi. Normalno. I to, ali, znaš, mogu je da, ne znam, mogu je to bolje nekako sebi. On i dalje, misli da je šampion i on i dalje, to nema. Nema, vidiš lud. Kod njega da to... Opterećen, potpuno opterećen. I on neće... Opsednut. Kažu, uzeo easy meč sa kaubojom. Meč izgledao easy, ali meč kaubo nije za jebancija. Nije. I baš zato što ga je tako na nesvakidašnji neki način našao naš ramenom, ga pogodio, da li mu je nos lomio odme ili nešto. On je ramenom. I ljudi su mislili da je meč namešten, da, kapiraš, jer kauboj se rovno, ono... Svaki meč koji je dao i gubio je i sve, ali uvek je bilo krvoproliće i ono, tuče se, čovjek da sve od sebe. I ja sam bio za bezveknut kad sam gledao taj meč, rekao, vratio se. The Mac is back, mato. Ali rekao je Cerrone posle toga da mu je jednostavno taj dan, znaš ono, nije mi bio dan, ali nije mu se... Meni se to dešavalo, vjeruj mi. Dođem i hoću da se završi što prije. I ono, bukvalno neki način se čovjek prda. Znači, to da je lik cava. Ja, ma normalno, pogotovo, kako cava, čovjek, razumiješ. Te. Ali džabe, komentari, pička, smrad, ili što kažeš, što mi je najče? Namješten meč. Namješten meč, da. Ali nema tu ovaj, šta. Čim, evo, isto Devin Haney, ne znam da koliko pratiš boks, ali... Evo, sad sa Lomačenkom. Da, Devin Haney, Lomačenko su isto boksovali.
jako je blizu bio meč, po meni stvarno jeste Devin Haney, da kažemo, pobedio meč. Jako sam ja navio za, za Lomačenka, pravoslavca i svega, mislim, džabe. Mislim da je ta 12. runda bila odlučujuća, gde je on spustio gas misleći da je dobio meča, da je tad u tom trenutku bilo izjednačeno. Devin Haney uzu rundu 7-5, Devin Haney. Masa komentara od profesionalnih boraca koji, znači, brate, gledao si meč, radiš taj sport, sve znaš, znaš kako se boduje, znaš sve, ne znam. Tako da, jasno, ono, skoro sam shvatio da ljudima nikad ne možeš da, udovoljiš, znaš. Tako je, dok ti neko pičku ne polomi, razumeš? I onda će tada kažu, kao, ovo kao nije, znaš. Do. Da, ali prvog puta, sve dok nekako pobeđuješ, bit će nekih ljubomornih ljudi i to je nešto s čime živiš. To znaš da nešto, čim te pljuju, čim te hejtuju, znaš da nešto dobro radiš, zapamti. Naravno. I čim te pominju, to je to. Tako je. Ali to si dobro rekao, što god čovjek da uradi, oni će naći nešto da ne valja. Uvijek. Što god. Ja se vas da vratim na ono, sprdan se s tim, Bože mi oprosti, Isus Hrist, najčistiji čovjek na svijet, njega su razapeli i ubili. A ne mene, tebe, nekoga koji se bavi i čime se bavi, samo čekaju da napišu bilo šta. Meni je to najjače za namješten meč. To mi je najjača priča. Brate, ti si počeo karijeru. Ne očekuje niko da se ti biješ s Lomačenkom. Moraš da imaš malo lakše protivnike. I onda se samo ide. Ako si pametan, neko imaš da mnogo može. Naravno. Ali isto tako i mi živimo u zemlji u kojoj živimo, gde, evo, ja ne znam da li ti imaš probleme i muke, ali znaš koliko je teško naći sponzora za dobrog protivnika? Kako ne? Znaš koliko košta dobar protivnik u boksu? Da čovjek, da dođe čovjek koji ima 20-0, evo, 15-0 ko ja imam 14-0, ali eto, nek ima 15-0. 14-0, vaki! Kapiraš? Dobro. Neće doći ispod 15-20.000 eura da... Neće da čuje? Neće da čuje, neće uopšte da razmišlja o tome. I to ljudi koji imaju mnogo lošiji skor od tog, neki koji su, znači, ono... kako da kažem, veterani sporta, neki journeymeni koji nemaju uopšte toliko dobar skor, ali se zna da ono, kad uđeš njim u ring, bit će bato, bit će zajebano. Razumeš? Meni su najbolji mečevi protiv takih likova. Znaš zašto? Ubedljivo. On nema šta da izgubi. Nema šta da izgubi. On ide da te povredi. Sad neki se bije s tovom lupom, ima skor 15-5-6, što je opet top skor. 15-15 možda ima skor, pa da bude zajedno. Ti si poznat, ti si neporažen, dolazi na tvoj teren, šta on ima da izgubi? Boli njega kurac. Ništa. A hoće da se dokaže. Naravno. Brate, ili vidi šansu da može. Napravi problem. Ili to što kažeš, sudar stilova. Ne znam kakvi tebi ne odgovaraju, da li ti ne odgovaraju dugački, da li ti ne odgovaraju niski što skraćuju distancu. Dođe lik ne odgovarati, problem. Prosto brate. Ti ne odgovara, da. Pa znaš kako, meni najviše šta mi nije odgovaralo, to je znači kad mi neko, nebitno da li je visok, nizak, ovakav, onakav, znaš, kad je neko onako dobro pokriven, kickbokserski, bukvalno, onako, da, znaš. Da, dupli deki, ono. I jake ruke, ono, jer sam ja tako lepršavo boksovo pre, znaš, pre nego što sam otišao kod Zorana. A sad stvarno ne mogu da kažem da je neki stil za koji mi sad samo tamo se bijemo. Glava na glavu i bijemo se, a ako neko hoće da boksuje sa mnom, ja bi... Nek proba. Tako je. Ja se vas da na to vratim. Kogod od ovih ljudi piše komentare, jebu matru. Super, brate, sve okej. Tu i tu, tad i tad, dođi, stavi rukavice. Ako misliš da možeš bolje. Ma ja nisam ni, nisu mi ti ljudi ni pali na pamet, nego ti ja pričam generalno ovako za druge boksere, znaš. Kad bi neko izašao s taktikom, znaš, da boksuje sa mnom, to mu nikako ne bi preporučio. Bolje da se krlja. Da, a ne pričam o tim ljudima. Ja pričam. Znaš kako, ja mislim da su ti ljudi, meni nikad niko u životu uživo nije rekao, od kako se bavim boksom, ne mogu kažem, kad sam izlazio bio divljak je ovo i ono, razumeš? Od kako sam, znači, normalan, ne mogu da kažem sad, svako ima svoje normalno. Od kako sam ja, ne znam, žena, deca, sport, meni niko živ, nikad, mi nešto nije dobacio, ne računam saobraćaj, neke gluposti i tako to. Da ja sad nešto idem, da ti neko dođe i kaže... Da mi neko kaže, slušaj ti ovo ti, nikad u životu mi se nije desilo, niti vjerujem da mi se nikad u životu neće desiti. Neće, vjerujem da neće. Ali ti kad sediš kući i ovo razumeš i ta, ti možeš realno šta god hoćeš da napišeš. Ja mogu sada, ne znam, nikad to ne bi uradio, Bože me sačuva, mogu krenem Putin ovo, Kadirov ovo, ovaj ovo, ljudi pljuju Boga što ti kažeš, i neće ti niko ne zabraniti. Pa normalno. Vidi, brate, znači ti ljudi, to nisu ljudi, to su pacovi,
Ali znaš šta mi još najjače? Ajde neko sa svog profila to i respektuje. Ne, obavezno je Adnan 1234 ili ne znam, tako. Nikola 440, Siso namještaš mečeve ili ti mama kupila to, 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 ovo? To. Vidi, ja sam to prošao. Ja 27 godina, ja 27, bože, sačuvaj. Pa kao, ja sam to prošao i stvarno sam imao problem u početku, ne znam za tebe, ja sam se palio kao šibica i ono, ne znam, si gledao, bio mi je tu u drugu, onaj čepo. Vlasto. Vlasto je pitan. On ti je najjači. On ti je 300 km vozio i lik mu je izašao. Svaka čast je tom liku. I Čepo ga je bacio u nesvijest i poslije razmišlja šta ja činim jebote. Razumiješ? Čekaj, on je stvarno više odvozio da ga izdam. On ti je sa ženom bio, moraš posti poslije, isi ću ti posjećati. Da ne gledaš cijeli klip, traje sat vremena. Bio je sa ženom na odmah. Daj malo vode, ljubi te, brate. Kapa smo. I, brate, oni su bilađe neku vikendicu. Lik mu je konstantno jebavao majku, prijetio. I Čepu flipnulo, šeo ti je ženu u auto, 300 km, sad ne znam gdje je to bilo, ja da odem on je tamo u Slovačku, brate, pa kao, zvao ti je momka, ovaj ti izaš ispre kuće. Šta je bilo? Ne, kao šta je bilo? Čepo mu zavrnuo šamarčinu, bačio ga u nesvijest, pa mu je vadio jezik, tamo ga budio, i onda mu je ovaj pružio ruku i rekao, ono, brate, ja mu kažem, psihijatrija. Sam misli, to stalno radiš, brate. Ili ćeš doći neko, brate, daj će budala, bit će te neko, brate, zašta? Meni je to najgori strah, znaš, da ti u trenutku tako nekom je. Ti što znaš da udariš i mi smo, znaš, ti, brate, koliko imaš, 90 kila imaš. Plisu. Plisu sam, ne pitaj ništa. 84. Brate, kapiraš, ti znači da uzmeš, da zatiltaš stvarno, ne da ga opomeneš tup, da ovo, nego da, brate, udariš čoveka, ne daj Bože, brate, da udari u nešto, da ovo, što meni moja majka ceo život priča. Znaš, nemoj, sine, da se biješ tako pijanske te gluposti, nećeš, znaš, nešto će, udarit ćeš nekog, ne moraš ni ti da nešto, znaš, ono, izboš će te neko, nego udarit ćeš ti nekog, udarit ću Ivicu, nešto će da se, znači, desi. I ja stvarno ne preporučujem nik, meni to uvek mi prolazi kroz glavu, kad bukvalno treba da idemo u grad. Ja pre ne bi išao u grad, nego izašao ovuda negde ovde, razumeš? Jer mi nije jasno kako, gde god u belom svetu, znači, gde god izađem u belom svetu, negde sa ženom odem u klub, u restoran, sve najnormalnije, svaka se noć završi, može da bude nas 10 prijatelja. A pitanje je u Beogradu, kad odeš negde, da li ćeš se normalno provesti i vratiti, da li nećeš biti uhapšen i ne daj Bože mi ja šta je. Tako, ne znam, si isprtio onaj dija šta je činio, brate, šta radi li, 40 godina, ono milioner, napadaju ga, ali on se bije, brate, lud. A dobro, brate, čuj, bije se, uzu liku, davio lika, bacio ga pored. Ali ovo što si rekao, Ivičnjaka, jesi vidio? Brate, palio glavu, pa. Ali evo ja i ti pričamo sad, brate. Pitanje je, brate, koliko je Nate Diaz pametan. Koliko on je neolupan, razumeš? Nema polupana glava. Mislim, šta da očekuješ od čoveka koji jedva priča, jebom mater. Ja poštujem Nate Diaza, on je opet sad kao... Rekao će iz napada ka biba. To. Ne, znači, Ali stvarno, ti mislim kao UFC borac, gledaju te mladi ljudi, gledaju te svi živi, moramo to i da kažemo, znaš, ti si, brate, uzor ljudima, ne možeš da ideš, brate, da daviš ljude po ulici, da ih bacaš u komu. A znaš šta je najluđe? On je zato ga još više i vole. Jeste. Ja gledam po sebi. Tako je, nije fulminat. Ja gledam, bila je priča kada je Conor nabao onoga djeda u kafanu, sviđaš se toga? Da, ali taj deda je neki mafioza amator, ja mislim. Čak, djede ga nije ni prijavio, ništa, djede po šumeke rozbiljen. I to ga je djede isprozivao, ono što mu rekao, aj, pali, puši ga i ti, tvoj viski, aj ga nabao. Ali ja sam to lajkov odmah. A meni je to najjača glava. On je nešto tu došao, njemu je neki djede rekao, puši kurac, ma dođi djede, tebe mater odmah, tako? Nema tu rasprava. Nego opet se vraćamo na ovo, što ti kažeš, da ga je udario, kako treba. Pao dolje, vidimo se. Čamo zakoni, brate, šizofrenija. Kad smo kod kata, skidao sam ja jednom na 79 kila. I otišli sparingovali s turskom reprezentacijom. Ja kao, ajde, probam da skinem, znaš. Ja sparingo s Bajram Malkamom. Mislim, ko zna amaterski boks, znaće ko je. I prve dve runde, prvu rundu, verujem je da je bila profi rukavica, jedan Bajram Malka manje. Čujemo se. Znači, znaš kako sam ga opizdio. I u drugoj rundi, tu već sam malo krenuo. I u trećoj rundi, brate, ja krenem da ustane ovako sa stolice. Noge. Da, ćao. Ne mogu da hodem, jebote.
ja sad kreće ono runda, ne sve sad ko pička, neka razumeš da ovo, i sad udarim dva puta i zagrlim ovog Turčina, razumeš? Ono klinč. I ne puštam. Čekaj, vi ne smijete iz klinča sudarati, je li tako? Smeješ, brate, ali ne smiješ da držiš. Ne smiješ da držiš. I smiješ glava na glavu da se peglaš. E, ne smiješ da spojiš da udaraš. Šta, ne smiješ da guvatiš za glavu da udariš, ali smiješ, brate, smiješ da mu pomeriš ruke. To. To sve smiješ, razumeš. To ti kažem. I slušaj. Čekaj, kako završi taj meč? Nije, ono, sparing, kao javni sparing. A, sparing javni, ja sam sistem ponešto amaterski. I, brate, treća runda, op, ja ga držim i sad cijela ova naša reprezentacija, svi, da kažem, jebi ga sad, Srbi, razumeš iz reprezentacije. Pusti! Pomamili si. Ne, pusti, nemoj da nas brukaš, pusti naš. A čuješ Adama Fetahovića, ovog mog drugara, on bokse za, ovaj, za BiH, znaš, tamo koji. Veda, brate, ne puštaj! Ne puštaj, uviće te. Tako da, brate, tad sam skidao i rekao sam nikad više u životu jebate. Ovako mi se tresli ruke. Ovako ko sisa posle, brate, crko sam bio. Ja sam ti skidao na 66, a možda zamisliš. Ne mogu, majke mi ne mogu. Znaš ko je to proces? Ti si, brate, bio drugačiji izgledao, totalno drugi lik, drugi osoba. Drugi čovjek. I život mi je bio potpuno drugačiji, jer ja sam samo jeo, brate, ono, riža, meso, vode, tovari. Da, nikad sreća nisam bio. Ja nizašta nisam bio. I kad se vaganje završilo, ja sam ti u glavi bio, ja sam posao odradio. Čujemo se. I normalno došao meč, ti treba sad, najbitnije treba se biješ. A ti se najeo. Cije, brate, napio, ja sam najeo, meni se ma, dobro. Posle pošao vadio krv, kaže meni doktorica, enzimi jetre, ono, brate, kakav alkoholičar i to, smiješno šta sam ja sebi napio. Da, to usreti jetru. I onda što me ugase u jetru, što sam imao loš performans, što kaže, ili ne razumeju, brate, ljudi, ali to ne treba činjeti. I znaš kad ću radi 6-6? Nikad više. Nema tih para. Nikad više. Pa, znaš gdje se to najviše radi? U amaterskom, mislim, u profiju se najviše radi, ali nekako u profiju ti ljudi što već to rade, oni imaju neki režim, plan, ono, znaš. A, brate, imaš kod nas momke, u svinji se na 80 kila, moji drugari, neću ja da ih imenujem sad, i na 90 kila, a rade... To. 66. Pa kao. Kapiraš? A znam jednoga. Nećemo zavrati. To je naš vrat. Znam ko. I ovaj... I brate, znaš, i on posle kao, ja, brate, treniram, jedem ovo. Džabe kad ti, brate, izgubiš volju za tim sportom, želju za tučom, brate. Ko će se bije gladan, usran, biven, brate, on... Znači, ne sme da jede ništa, žeda, ne sme pije vodu, brate. Kopiraš, a onda imaš druge strane mene koji ono, istreniram, tup, uzmem, dodam, jedem, naručim palačinku, majke mi Coca-Cola pijem. To. Stvarno, znači, ono, ne znam, kad sam bio tamo na Vladi Kavkazu i to, kad sam, ono, živio tamo neko vreme, ono, kad sam bio mjesec dana u Cugu. E, to sam te htio pitati. Tad sam jeo, brate, stvarno, ono, kao sportista sam stvarno živio i to, ali sam se vratio nazad sa 84 kila. Razumeš? Da. Ali, znači, ne mogu da skinem više, ne mogu da skinem kilo više, ali ne mogu ni da dobijem. Od treninga, koliko su jaki trenizi. Pa kao, brate. Sad ćeš da mi pričaš baš to, ste htio pitat, kamp u Rusiju, mjesec dana si bio? Prvi put, drugi put, tri nedelje, ne, prvi put sam bio mjesec dana i druga dva puta po tri nedelje. Reci mi samo put do tamo, kako je izgledao? Brate, imaš dva leta do tamo. Dobro. Znači, naš ti deo. Ti kad odeš tamo imaš osjećaj kao da si na drugoj planeti, ali stvarno, bez jebanci, kao da, ono, nemaš ništa da vidiš da ti je nešto što si već negde video, da te podsjeti na nešto. Okle, baš osim tamo, krave. Kako si tamo došao baš? Pa poslao me Nenad Borovčanin, predsednik Bosanskog saveza, rekao mi idi da očvrsneš tamo malo, da naučiš nešto, ja rekao hoću. I prvi put sam bio tamo, taj prvi put sam isparingovao i svašta sam radio i bilo je zajebano. U našoj kom, mnogo se trči, mi ovde ne trčimo toliko. Da. I ti ustaneš ujutru, svako jutro imaš u parku trčanje, razumeš? I onda imaš vežbe u paru, šprinteve, trčanje unazad, i onda uveč trčanje iz okreta, ovo, i onda taj drugi trening traje 2,5 sata. O, ne bi ja glavu imao za to, brate, odmah ti kažeš. Znači, 2,5 sata minimum, razumeš, traje taj trening. Što je najgore, meni taj drugi trening, gde se radi boks i ovo i ono, taj trening je bio prezanimljiv. Znači, prezanimljiv. Ja sam ostavio, udaro džak, postao još 20 minuta, bleo s trenerom, bilo mi top. Ali taj jutarnji trening gde se trči, brate, znači, ali evo, to je jedina stvar s kojim se ja ne slažem, razumiješ? Te, bra, što mi trčimo kao da smo na Ibici, brate?
Znači, to je neka priča... Ja isto slabo trčim, ali volim trčati. Ja ne trčim slabo, ja ne mrzim da trčim. Ja trčim 3-4 puta, ali ne trčim svaki jebeni dan, 8 km, brate. Ustanem ujutru, istrčim 2-3 km, dođem, odradim vijaču, odradim nešto. Znači, nama treba specifična kondicija. Šta mi li znači sad, ja se probudim ujutru, idem i trčim 12 km, kao mentali jebate. Pa jeste jebate. Živa istina. Ludilo. Ja isto nisam pristalica neka, pogotovo generalno kardija. Ali da se bez njega može, može kurac, ne, mora se radi kardio. Ne, ja volim, kardio je najbitniji. To. Da. Pa kao, vrace, si lud. Kardio je najbitniji, mi radimo i onu ovaj, air bike, radimo sve. Ko ono izmisli, jebom u pas mater. A šta, šta mi je ono, najgore, brate, kad radim air bike? Nije mi ni napor toliko, nego onaj vetar što ide, brate. I sve imam osjećaj, će me opali promaja, brate, da mi nešto nije lepo. I onaj fokuser za nogu, isto, i kod nas, isto, i onda isto stave, ali duva, bato, veruj mi, pršti. Promaja, duva, e, to me jedino što ne volim na tom airbike-u, ovo ostalo, ja stvarno, ja volim da treniram, nije mi ono, znaš, nego, brate, ja sam od početka ono imao, jebado, da izvineš ono, nemaš, ođe, šta si izvinjaš, ođe, pričaj što. Živim, brate, u titelu, znaš. Treniram s jednim trenerom u Beogradu. Bio sam ti ja u titel, sad ću ti pričati. Jel? Sad ću ti pričati. A, ispričaj mi prvo. Bio sam ti u titel na pripreme za Bežanijsku kosu kad sam igrao. Bežanija je fudbalski klub. A ti si fudbal trenirao? Kao i svi retardi. 2006. Ja, godina. I eto, 2006. sam ti ja u titel bio i zapamtio sam. Eto. A lepo mesto, mirno. Polo. Brate, ja se ne bi vratio, nema tih para. Sada mi neko kaže, evo ti 1.000.000 eura, vrati se, ne bi se vratio. Znači, čak, koliko je tebi, recimo, Beograd titel vremenski, koliko je treba? 30 minuta. A lagano. Ba, lagano, brate. Ja, isto tako i Novi Sad. Ti si laganica. Kapiraš? Ima možda da, 55 km od kuće do kuće. Razumeš? Ali to se meni sviđa kod te, brate, što si. Ti si izašao iz grada, žena, djeca, odvojio se, a ja sam ti seljak koji je pobjegao iz malog mjesta i bio u grad. Ja ti ne bih mijenjao Beograd, nema para. A ja, to je naopako. Da, ali ja sam odrastao, brate, ovde. Znaš, ja sam sve, sve što je moglo ovde da se radi, ja sam, brate, radio. Da, kapiraš? Da. I motore vozio, i ovo, i ono. I nekako me svaki lokal u tom gradu, ja ga već nečim povezujem. Razumeš, ne kažem za ovo novo. Sve me to smara. Da. Ne kažem da me svi ljudi živi smaraju, ali, brate, imam svoj određeni krug ljudi s kojima se družim, brate, veruj mi, da me neko zanima od ostalih ljudi šta ima da kaže, ja bih ga zvao da ga pitam. Znači, niti imam šta da s kim sedim, niti volim da kafenišem. To je top, brate. Mrzim. To je najjače. Znači, mrzim. Niti volim, koliko god to možda sad zvučalo nadobodno, ne, brate, gde god da uđem, kao... Beli medved, razumeš, da, izveraju, znaš, nisi opušten, gledaš, hoćeš ovako, hoćeš onako, hoćeš reći nešto što ne treba, hoćeš ovo. I ja, brate, ceo život tako u tom nekom grču, kapiraš? I ne idem nigde, lepo mi, brate, svoj čovjek živi na selu, radim, šta se... Koliko imaš godina ti? 26, sam napunio decembra. Ti si 90? 96. 96, brate mili, ali svaka ti čas, majke. Ja bih volio da budem... Da ima i dođete u glavu, ali znaš šta je fora sa mnom? Ja nikad nisam izlazio ni ništa. E pa to ti kažem. I sad meni kažu šta će da bude. Tako mi kažu. Ja kad završim karijeru, krećem da izlazim. Zamisli tu psihijatriju. Uf, ja brate... Valjda neće u pičku, materu. Ja se dogovorim s drugim. Ovo je ti koji sa seljak, ja nosim crne patike i bijele čarape, vidiš? I ja nosim bijele čarape. O to već ti pričam, ja sam mega seljak, brate. Izvini, prekinuo sam, čak ti je reći. Ne znam ni šta sam sad teo da kažem u pičku metri. Evo od boksa. Da, 100%, nema šta. Ništa, idemo u neku drugu temu. Ovako, reci mi, šta tvoje mišljenje, tvoji planovi, možda? Bare knuckle box, boks golim šakala. Kako ti to sve čini? Pa, znaš kako, čini mi se jako ovaj, brutalno, ali mi se čini kao nešto u čemu bi ja bio jako dobar. Dobro. To znači da ćeš da možda probaš. Zašto da ne? Ako bi, na primjer, bilo nešto ovde, ovaj, da dođe takva neka organizacija kod nas, da može da se napravi neki dinar, da se napravi boom, da treba da se privuku ljudi... Kako bi to gledano bilo realno? Kapiraš, zamisli, na istom kardu. Koga bi ti tom ciglom zavario? Ođe ti se bandažira samo palac i znam, gora je potpuno. Sve znam, brate. I ja, znači, ne znam, nimam osjećaj kad bi udario levu desnu, kad bi zavezao da bi puklo glava. A paj sad ovo, kažeš brutalno. Ja ti garantujem da je boks koji ti radiš, vi se bijes 10 unci. 10 unci, da. Da je to opasnije 1.000 puta. Vjeruj mi.
Jer se ovde rasečeš, a ovde primaš silinu udarca celu. Brate, mozak se pomeri. Mozak se pomeri. Ti možeš više da primiš onih desetki, što znači da će mozak duže da se trese. Svi viču isto to, brutalno je ovo, majke mile, ja kad sam ga probao. Kaj si ti ambasada, u stvari. Kao nagovaram te probao. Kao, veruj mi tebra, manje su povrede. Ali kunem ti se, probao sam jedno i drugo, mači, majke mi. Ja sam u jednom, prvi meč kad sam radio golim šakama, ja sam u trenutku zaboravio da su to gole šakama. Da, da, sam... Toliko sam se opustio. I znaš šta imam utisak isto? Da bi mi toliko brze bile ruke, da je to strašno. Jer, brate, znaš ono kad radiš shadow ovako i sad kad ono ozbiljno radiš shadow, kad se spremaš za, ili za, da uđeš u ring, sparing meč, ono, znaš, izbacaš, a drugo je kad ti imaš profi bandaže, kao cigle da imam na ruci, kunetis, majke. Jer ja sam radio boks sa desetkama, to je slažem, ne lažem, radio sam i s desetkama, radio sam proti teškaša s osmicama. Mene su tako teške ruke bile, da li sam sa istripovao tih rukavice i to, a brate, ja sam sve jedu zabavio. Ja obožavam ovaj, da stavim profi rukavicu, volim onaj profi bandaž, kunem ti se ovako, da je nabijam skroz, dok mi ovaj cijela koska ova, dok ne osjetim onako čim... A kako, kako ispod rukavice za trening, jel sam bandažijaš, imaš sam bandažiram, nemam nikog, brate. Ja ne bandažiram uopšte, ništa. Ja moram. Ništa. Ja moram. Ja samo zglobom bandažiram. Naviko sam, zbog zglobova, meni nije ovo problem. Ma kako i to? Uopšte, ja ovo jednom pređem, samo stavim ovako. A to se ljudi tripuju, ono, između prstiju, maj silu. Ja samo, znači, zglob mi je najbitniji, ovo ovde vežem. Malo palac, jaj. Učvrstim, brate, to da mi ne mrda zbog ovog. Jer sam imao tu i za ovaj prošli meč, ja sam radio, bio sam na terapijama i uopšte nisam aprekat mogu da uradim. 5 dana, nisam mogao ovako da okrenem ruku, sjebem ovde ligament na ruci i odim kod mog fizioterapeuta jednog koji je baš specijalista, Ivan se zove, ga pozdravim ovim putem. On mi reši za 10 dana, išao sam 2 puta dnevno na terapije i sredi mi ono. Ne mogu da kažem da me ništa nije bolo, ali brate, imao sam pun pokret, hojica, kad se zagrijala ruka, samo sam ga puštao, zilo. I tako da ti kažem sad, posebno od kad mi se to desilo, obraćam pažnju s tim bandažima, baš da gledam da, onako na zglobu da uradim bandaž. Najbitnije. Ovo, između prsti i to, meni je to sranje, majke. Ja se jedno zajebo kad sam krenuo raditi bare knuckle, tripovao sam se kao da ću da treniram golim šaka, mislim da treniram, da udaram vreću. A ne možeš to. Brate, iscijepam ruke, vidim i ožiljaka, znači kokjer neki, i onda, brate, ne mogu da treniram. Užas. Radim ja sa onim četvorkama. Za MMA i sparing, za debljanje. A radiš i fokusere s njima? Sve s njima radim. I znaš šta je u bernaklu jedina razlika? To ne znam kako bi stisnaš, ima dosta klinča. I vjerojatno ti kad bi krenuo nekog da izuvaš, te bi krenuo klinču i odmah. Tako je morao malo da hrvaš, što gažu. Ne, jasno sve. Znaš ko nam dolazi kod Zokija vamo? Predrag Bogdanović, Stefan Zver, oni dolaze, rade stand-up. Znam ti, ja Zver odlično. Znam da ste radili. Kakav je na stand-up? Radili smo, brate, sparing. Okej, je skroz bio za MMA. Snalazi se. Ono, kraći je, brate, od mene, manji je, dečko. Ali nije anti-talena, da kažeš sad. Onako, kad radi, da vidiš da kažeš, ovaj sigurno radi jiu-jitsu, ono, da izgleda kao duduk. Ne. Ima šlifa. Oće da se pobije. Da namesti oće, da, nema šta. I Predrag isto. Predrag isto, Peđe, kontrašuš, ja mislim, jel? Ja mislim da nije. Da nije, a onda mijenja, vjerojatno garde. Verovatno menja, da. Ja koliko se kad je radio s ocom, sa Peđom nisam radio, ali sedim vam pričam, hoće da me vrbuju, brate, da me tuku tamo, da me vode na rvanje. Slušaj se, Peđa radi 70 kila. Da. O, nek ima 80 plafon. Ima više, brate, neko ko je velik, brate. Dobro, skidaj za emasiju. Nek ima 82, ti opet, brate, 95, vidi. Jest, ali nebitno, brate. Ja stvarno, što kažeš, bio ti Džakić, ja sam malo i sa Duletom radio, tad kad sam krenuo, ono, hteo MMA da radim i to, znaš. Ja, stvarno, što se rvanja tiče, ne rvem se loše, znaš. Majke ti, to je to. Da, stvarno. E, to je najteži sport, da se razumije. Ja obožavam rvanje. Za mene je boks profi vazda bio najopasniji, jer bi ga se ide u ugla, ali najteži, brate, rvanje. Ono je, brate, zove. Koja je to kondicija ti, Džakić? Ne znam, zaboravio sam ime, Bože, sramota me, dečka. Tu je dolazio u Zvezdu, trenirao boks. Dečko je, ne znam, ja na olimpijadi bio... Naš lik? Naš momak iz Beograda, ja mislim da je, ne znam, jednak. Ima tani ten i dolazio je sparingovo sa mnom u Zvezdi. Ja ga, naravno, ono, tuku ga u sparingu, jebi ga. Kaže on, brate, ja sam rvač, ono, ajde radimo rvanje. Ja rekao, ajde. Ajde, vidimo se. Fair, nije ni... Majok, majok.
Radili smo, brate, rvanje, stvarno. Bacio me, posle 2-3 minuta me bacio prvi put. Nije ono radio... Mučio se. Nije ono radio i sve snage, ali nije me baš ni puštao, ono. Išao je da me trivne, da me baci, razumeš? Kaže mi, brate, baš imaš lifa. Nije da te, kaže, ložim nešto i to. Još pazi, ti visok. Ali mi nije dovoljno izložio da odem sada. Da. Ali pazi, ti još tako visok. Obično, vlače su mali, nabijeni. Imam, prirodno imam jake noge, jaka donja leđa imam. Stvarno imam jaka leđa. I baš ću jednom, eto, moram da probam. Obavezno. Oći majke moje. Ali vidiš to, najjače, lik je došao da boksi, onako, aj brate, drvamo, brate, došao si da boksiš. Ne, ali on je dolazio stalno tu na boks i onako mi je rekao, nije on rekao zlonamirno, nego dobro, kao, dobro, brate, onda, biješ onda me. Okay, onda okej, onda okej. Nego kao, brate, bije, ono, top je lik. To brate, biješ me stalno, aj, ja sam rumač, aj da se bavim, ponad da ti vratim. Ja rekao, ajde, evo te, ja spijem. Onda mu opraštam. Da. Ne, bilo je dobro namirno, to deda je bilo zlonamirno, kad bi ja rekao, da me davim, ja rekao. Samo možemo baki boks bez ukaja. Vidimo se na rvanju. To, bukvalno. Nikad. Šo? Ali hoću da probam. Hoću, izvali su me, kažem ti, njih dvojica, hoću da odem tamo da se porvem malo, da vidim kako će mi ići. Inače, spremaš se kod Zorana Bačulova? Da. Gdje se više nalazi? Ja sam bio kod Zorana par puta. U Veterniku, bravo. Veternik, bravo. Da, braći Jugović. Koliko ti je to daleko? Pola sata, ali znaš šta je fora, znaš, ti mora treniraš dva puta dnevno. Ja sam sad napravio sebi, celu teretanu sebi u titelu sam, imam ring, imam tri džaka, imam, ne znam, bench, klupu, traku za trčanje i gladijator, to je sve. I ne treba mi ništa više, imam ono bućice, neke ovo, šipke. Old school, totalno. Old school, brate, znači ne treba mi više ništa. Najče. I imam trenera jednog u Beogradu, Aca Nikolić, s njim sam od skoro počeo da radim, ali je čovjek stvarno za boks, virtuoz. Ono, radim neke stvari koje nikad nisam radio, naš. A on ti ono dugo bio u Americi, boksovo tamo, došao ovdje, nije radio ni sa kim i sad se opet onako vraća u boks i onako kao da je, kao da sam otvorio neku kutiju znanja, razumeš? To. Baš ima neke forice, te neke... old school box fore koje su se kao malo da su se zaboravile, znaš, sve se ide nekako konvencionalno, a to sve prolazi, jer ja znam neke stvari kad sam isprobao, kao i kad sam boksovao u Nemačkoj pre ovog posljednjeg večera, dalje bio septembar, uzmem, ne mogu da pogodim tog jednog crnca kontraša, ljigam onako i uzmem i rekao, ajde da krenem i okrenem gard i udarim u dva direkt i bacim čep iz kontra garda, pogodim ga tačno u usta i izvrnem ga. I svaki put kad sam tako neke probavao stvari koje ne može niko da te nauči, kapiraš, koje ti sam moraš da... Uvijek mi je, brate, prolazilo, uvijek sam nekako... Uvijek sam nalazio otvore, naš. Da. Fora je u boksu, što mi on kaže, ja sam malo, izgubio sam tu kreativnost s tim, tučo malo kod Zoleta i to, znaš, jer ti, brate, ne smeš da budeš tamo kreativno, dobit ćeš po pički, brate. Ja se slažem potpuno. Ako ti, brate, tu spustiš ruke, tamo mali ring, ovo, ono, tu kreneš ti kao nešto kreativno da radiš, ko ti se seče, bato. Samo basic. Znaš, i tu nema zajebavanja, znači desna, ovde nema, brate, brada, lakat na fleksusu i cepaj. A jest tako, kad pogledaš. I znaš, a kad radim baš sa ovim bokserima, koji nisu ni iz kickboksa došli, ni iz ovog, ni iz onog, i kad radim u velikom ringu, onda mogu, znaš, onda mogu i da probam i da se malo zajebavam i da spustim ruke ko što ja i volim. Da. Znaš, imam dobar osjećaj, znaš, glava mi brza ovo ono, ali eto, tako imam i nekih mana koje sam pokupio baš zbog tog što sam išao da naučim da se tučem, znaš. Dosta mi je više bilo, znaš, da bežim po ringu, I da me uguše me u četvrtoj, petoj rundi, brate, ja ono kao riba na suvom. Koliko radite mi rundi kada radiš? Ja radim sad 8. 8? Da, sve vreme. I sad radim još ovaj meč, još jedan 8 i onda ide 10. 3 minuta, tako? Da. Masu je to, brate. Puno. Puno. I sad, ako je, sve zavisi kome kako legne protivnik, znaš. Meni se nekad desi da radim s nekim koji je na papiru, ono, top. I ovako sparinge i to, znaš, odradim 8 rundi. Ovako, a desi mi se nekad uradim s nekim divljakom koji ne zna ni toliko, razumeš, nego ide o neki haos, napravi, radi nešto naš nesvakidašnje i ugušite malo, naš. A isto tako,
kad radiš meč, imaš onu rukavicu, znaš, 10 unci, ja nekako znam da bilo koga na svetu mogu da uspavam ako ga pogodim u glavu pesnicom, a ti na sparingu, znaš, imaš ono... S kojim rukavicama sparingu? 18 unci. 18? Da. Ja to vidio u život nisam. E, brate, veruj mi... Kacige koristite? Koristimo, moramo. I to kod Zoleta ne budu 18 unci, kod Zoleta budu maks 16 unci, ako ja ne donesem veće, da, da. Ali, brate, veruj mi, znaš, drug druga čuva. Mi napredujemo. Tu nije poenta da ja sad, ne znam, da nokautiram ja Milosava ili Milosav mene ili Joca mene ili Todorović, ne bih bilo ko kapiraš. U telo da, u telo treba uvek naći nekog i to zajebavati ga. Ne možemo bi ništa, da razumijem. Ali, znaš, ne treba, znaš, ići svom sparing partneru s kojim napreduješ tu trenirate da vidiš da mu skinješ glavu s ramena. Ja nisam pristalica toga. A mi jesmo tako sparingovali. Ne znam, ne znaš Cvetičanin, isto i njega da pozdravim ovim putem. On je iz Novog Sada jako talentovan momak, isto trofejan kickbokser i čudo prirode je dečko. Stvarno, znaš kad je neko čudo prirode uzme sa 100 kila iz okreta, skoči, okrene se, udari nogom, ne znam, radi poks kao da je trenirao ceo život. I brate, mi smo ti kod Zoleta imali tako par sparinga koji se pamte. Ja isto nisam pristalica toga, ali vidi, gdje god sam bio, bilo koji klub, imaš vazda dvojicu, a vazda dvojica, ne jedan, vazda dvojica, koji hoće da nokautiraju, koji hoće da povrijede, i njima je to ono potpuno lagano. Razumiješ? Ali to mi... Mislim da se to sve vrati, znaš? Jeste. Ja recimo počeo sam Savo da držim, hoću malo Sava da rasteretim što se tiče treninga, ajmo pomogne malo da držimo zajedno stand-up. On je strašan trener, kako ja vidim. On ti je baš u to, ono, e. Ali ajde stand-up da mu pomognem da držimo toj djeci, mislim djeci, amaterima i tu po 25 godina, ajde. Jasno. I kreće sparing, ja im vas da kažem, nemoj da se kompleksirate, nemoj da biješ, ako vidiš neko da nije tvoj skill, da nije tvoja kilaža, se kompleksiraš, jer znaš šta će se desiti. To će subota, kada je grupni sparing, da će ti ne ići ja, da će ti ja, da će ti ja, i ustra će te odbatira. I onda, znaš, počnu malo da razmišlju i to, ali toga možeš dosta vidjeti, znaš. Ali, brate, znaš šta je to, to moraš da imaš nekako, ono, da ti ide s vremenom. Ja se sjećam u početku kad nisam bio uopšte dobar, kad sam ja gledao sebe isto ko rekreativce, kad sam bio na nivou, još sam da ubijem. Stvarno. To, iz neznanja onako. Ne iz neznanja, nego te, bro. Ja, meni tu, ne znam, 15. trening, ti treniraš kao 6 mjeseci, ko te jebe, razumeš? Razumeš? I stvarno, u početku da, ali već kad sam imao nekoj meč iza sebe i vidio već da je razlika, čuvao uvek, znaš, ili ono radim, neću da udarim jako, kapiraš, direkt radim ovo, nema pojma. Znaš, a sad već, ne znam, sad već, znaš, imaš kad je ono light sparing, znaš, i kad jebi ga sparing, zna se. Samo kada, jebi ga. Čuvaj mu glavu. Čuvaj glavu. Čuvaj mu glavu. Reci mi, si radio ti amaterske mečeve? Jesam. Koliko si ih imao? 23, 4. O, pa roko si ti dosta. Pa nikad nisam ni tu izgubio. Ujel. Boksuo sam i sa Stadijom Nikolovskim i sa Milutinom Stankovićem. Boksuo sam sa Kneževićem. I ne mogu sad ni da se setim. Ali imao sam par dobrih pobjeda. Ekstra, to je ekstra. 20 nešto meča. I 14-0 profi. Da, 14-0 profi. Pa ti ih izvaš, jevote. Pa dobro mi ide, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će da bude, a? Da. Ovaj, sad sljedeći potik što si rekao, šta misliš? Daj neku predikciju. Iskreno, mislim da je ovo neki kao tune-up fight, znaš. Mislim da mi, ne bih sada procenio nikoga, ali mislim da mi neće biti neki. On je boksuo i sa Adam Balskim i sa... Mislim da tog Poljaka sam gledao s Babićem. Tako je. I Adam Balski ga je nokautirao u prvoj rundi. Ali je tako boksuo i s nekim drugim ljudima koji su u top 50, pa je boksuo sve runde gubio je, ali na poene, znaš, ima 12 pobjeda, 12 poraza, nije neki da kažeš sad na papiru protivnike, sad vidjet ćemo kakav će biti. Da, ma vidi, da ti dovedu Floyda s 50-0, neko će reći, star je Floyd, jel? Znaš kad me to stvarno ne tangira više, meni je, naprimjer, ja sad sedem s mojim menadžerom, on mi kaže, i do sada stvarno ja sam i menio menadžera, pa smo opet pre jedno godinu i pol dana smo okrenuli opet da radimo zajedno i stvarno ne mogu kažem, taj čovjek ima moje potpuno povjerenje. I on kad mi kaže, ej, mi ti veruješ ili mi ne veruješ, pusti sve, bitan je krajnji cilj, razumeš? Znači, sad imaš jedan meč lakši, jedan teži i na kraju godine jebi ga, vidit ćemo. Tako i treba. Vidit ćemo šta će biti. Znaš ako ja kažem klincima mojim? I sa samom kad radimo, teških meča vam nikad neće faliti. Ja vam mogu naći težak meč kad god poželite. Kad god hoćeš.
Kad god hoćeš. Kad god poželim. Ja samo, znaš šta ja hoću, brate? Ja samo hoću, znači, kad dobijem taj poziv i kad budem trebao da idem da se bijem. Ne kao x ovih naših što su otišli, brate, znaš, i izlazi na meč i... Ne, ja hoću kad dođe taj dan. Da idem tamo i da ga gledam kao jao što ću da te karam sad na ovom burazeru pred milionskim auditorijumom. E, svi će znati. A to je top mindset. Veruj mi, brate. I ja uopšte, znači, možeš ko šta da priča šta god hoće, je on ovakav, vidjet ćemo, brate, kad ja spustim rukavice na kraju na pod i šta će biti tad iza mene, razumeš? A ovaj, i ko će biti u pravu, kapiraš? I neću uopšte da dovedem se, hoću da boksujem sa svakakvim stilom. Pre nego što se uopšte dovedem u makar imao 25-0 pre nego što ne moram, mogu da imam i 23-2, kapiraš? Da. Ali hoću da prođem sve pre nego što, znači, napadnem tu ovaj titulu, hoću da znam, znači, da sam, što se kaže, prelisto sve stranice, moj brate, da neće da mi iznenadi ništa, i ako izgubim taj dan, da ne izgubim zato što sam nespreman, neiskusan kurac, nego zato što je taj čovjek bolji bokser od mene. Razumeš? To je to. Ilija, ne znam, usralo ga ako ga usere, to je to. Kapiraš? Ali neću da mi bude žao, brate. Kapiraš? Neću da me nateraju sad neki komentari, nešto ovo ono kao, idi sad, razumeš? Nisi dijete više. Ne interesuje. Ja sam se ranije palio na to. Ma znam. Mene isproziva neko, recimo bila je situacija sa Zvijerom, ja se potpalim, a ja sad razmišljam šta mene boli kurac da radi s njim, ko je on ono? Njega niti ga zna, iko. Njemu je sve plus za njega. Samo će njemu da bude dobro. Ide, izgubi, boli ga kurac, znaš. Tako da sad više se ne pali na te prozivke. Samo a pre koliko ste vi radili meč? 2016. Ali znaš što, opet taj tad meč... Tad sam krenuo trenirom, 2017. Eto, 2016. Ali opet iz tog meča toliki je hype bio i toliki je haos bi bila na tuča. Baš je hype. Da sam ja dobio od tog meča najviše. Da, to je bio prvi MMA meč da ti kaže da je zapalio ne ono našu scenu. Najviše ona tuča posle. Aj, generalno meč je bio baš ludilo. Ja sam se toliko iskompleksirao. Ja sam u treću rundu, ono, vraćamo se opet skidanje kila, ja sam riknuo bio. Ja sam ti vratio 12 kila za noć. Meni su bile spremne onaj kratki vale tudo short da ga obučam za meč. Ja sam jedva ušao u njega. A znaš što sam ličio? Konjina. I kad je došla treća runda, da. Vidimo se. Ali ja sam toliko iskompleksirao bio. On me bije na pot, laktima, ja ga glavom nabadam s poda. Ono, ne bi se predo... Vjerojatno je to taj mindset s kojim ćeš ti da uđeš kad bude neki brate, meč, ono... Znači, nećemo lajati puno, mrzim tako to. Pa posle bude kukule. Sve ćemo vidjeti. Yes. Nije nego, i onda pup. I onda kurčina. Brate, boks je to. Znači, čutiš, brate, kažeš neke zdravlje od Boga, brate. Samo neko čuva Gospod Bog i to je to. Uđeš unutra i daš sve od sebe, jebi ga. Kapiraš? I na šta sam ti htio reći, kao, misliš, najteži meč će ti to biti na papiru. Ne mora da znači. Može li to bude najlakši meč? Ne mora da znači. Evo ti ovaj čovjek što je bio neporažen 7-0, Goran Babić, posljednji moj protivnik, svi kao bit će ti najteži. Meni ovaj crnac pre njega, mame mi moje Svetlane, bio nekako nezgubljiv. Prate, pogodi me u 14. sekundi, pogodi me u telo zadnjom rukom, izduva me čovjek u sred meča, ništa ja. Ja samo ono rekao, ako me udari ovako još jednom, ba to, problem je. A znaš da me udario? Udario me u ruku. Udario me nekako u ruku da sam ja nabio kosku svoju rukom, ne mogu to da ti objasniti. Brate, još par puta me tako me gađao odvratno. Prvi put kad sam ga pogodio, rekao, padni jebote, život. Umri! Di u pičku materinu više, džubre jedno. A ovaj dečko je samo bio spreman. I prehrabar momak, pet puta je ustao spoda, havarisana mu cela lobanja. Znači, naš te liče, ja vam sliku pokazat ću ti i dan posle. Svaka momku čast. Šta je izdržalo, ne? Brate, to je svaka mu čast. Ja sjećam tvoj meč, sam gledao kad si nokautirao nekog lika, ima ona slika, kad ga gledaš, ona slika je to. Italijana, brate, Danila Stečone. Petoniranje bilo. Baš sam ga, puknem mu kratki jedan i pustim ga da izađe još malo, znam da će da izađe i zalepim. Zalaufam ga, pogodim ga tačno u špic brade, on digu bradu da baci ovako zadnju ruku, ovako. Ja preko ruke, ovako, tačno. Dead body, kunetis. I faceplant dole. So, e tad sam se zaljubio, rekao, ček. To sam te htio pitan za taj osjećaj, realno nema ništa luđe, jel da? Nema ništa luđe. Kao da si nekako vrati dušu. Kad je čist knockout, ali ne bih, ne znam, nekako ne bih nikad više tako našao odreagovao. Tad sam nekako bio, ja sam, mislim, ja bar smatram za sebe, da sam ja u zadnje 2-3 godine nekako... mentalno, duhovno, nazovi kako hoćeš, nekako sazreo, znaš, nemam
Znaš, ja sam tad bio fazon, bit. Da, da, da. Ja nemam više, miran sam sad, znaš, i kad uđem u meč, draži mi je mir, draži mi je da bude mir, pa onda kad treba da se krene, da se krene, nego da trošim tu svoju energiju pre toga, shvatio sam da me to... Trošite, brate, realno. Troši me, ubija mi energiju, kapiraš? Ovako kad sam miran, brate, ja, sve mirno. A meni sve zavisi kim se bijem, znaš. Ako se bijem s nekim ko me prozija, ko mi ono vrijeđa, sve živo, vidi. Ja sam razmišljao, znaš, mislim, sigurno da će doći nekada do toga. 100%, gdje, 100%. Ali, draže mi je da mu se nasmijem, znaš. Normalno. Ali nikad nećemo biti dobri. Sad kao posle meča da mi kao sam... Kao je, brate, to je bio hype, ono. Ne, nećemo nikad, bato moj. Do kraja života smo neprijatelji. Nema da me gledaš uopšte. To. I kraj priče. Ali da sad ja kao nešto posle kao, brat moj, ovo je sport. Brate, ovo nije sport, brate. Mislim, ovo jeste sport, ali ovo je profesionalna tuča, brate. Kapiraš? Nije ovo futbol. Moje prezime protiv tvog prezimena, tako piše. Nemoj me zajebavati, brate. Nećemo posle mi da idemo na ovo, razumeš? Potpuno se slažem s tobom. Veruj mi. Mora da se zna granica neka. Baš tako. Kad radite amaterski, izljubite se posle, idite tamo, ono, razumeš? Ovo je profi, ne mora da znači ništa. Možemo da budemo dobri, ali ako si smrad, ne moramo i nećemo biti. I to je to, realno. Čujemo se samo. Ćao. Brate. Možemo malo pitanja publike. Može, naravno. Jer ništa bez publike. Ništa. Realno. E, pročito sam neka, umro sam od tvoje. Majke ti, ali pazi ovo. Ovdje, znaš šta je ovdje najjače? Što ja imam moć da ja mogu čitam što ja hoću, tako da oni što laju mogu da ga puše. 89 komentara na sliku i normalno kod mene u DM koliko ćeš. Još jednom, ljudi, ne meni u DM, ne gostu. Znači, na sliku... Upričao sam im 50 puta džabe. Jebu me, izuvaju me. Evo ovako, idemo prvo. Super Milan, kako ti se dopada titel i život u njemu? Pozdrav od Milana Terzije. Možda ga znaš? Pa ne znam sad ovako. Kao, ne znam. Ne bi menio, što kaže, ali je metar moga sela, Amerika cela. Ne bi ga menio ni za šta. Stvarno, to ovaj mir... Volim onu svoju kuću, tamo imanje, volim životinje, volim farmu, volim sve. Ne bi živio drugačije nikad. Ba ja jutro pre nego što sam došao ovdje, brate, ja sam bio tovario agent. Majke! Išao nosio vas i klanim četvrta. Si lud, joj, brate, ja sam ti poljoprivrednik. Svaka tebi čast, brate. Možda ću ja tako onda. E, to ti je najče. Ali nešto čisto sumljao. Nema, uzmeš jednu prikulicu, brate, jedan autić i samo teraš, brate. Svaka tebi čast. Rocky Spielberg, ovo je vjerojatno neki mlađi. Šta voziš i koji ti je dream car? Vozim Pajera iz 2004. Eto, to vozim. Jebeš ih, izovaš ih. Sad će se zbuniti totalno. A dream car? Dream car mi je neki terenac. Nemam neki sad, da sad kažem neki ovaj koji, ali kad budem imao jedno na računu dovoljno para, odvojit ću jedno, sigurno 200.000 za neki terenac koji može da ide u jezeru, u ovo. Samo me to zanima. Ovo neka gradska, ovo, pensera je ovo i to me ne interesuje. Idemo dalje. Marko CV, da li će nekad preći da se proba na MMA ili možda neki bare nuklear? Pa preće biti taj bare nuklear, pošto ne bih da radim meč, ali me mrzi da treniram jiu-jitsu, brate. Da. Verujem da kad bi krenuo, možda bi mi se svidilo. Evo ti ga lik, koji se sve to smučilo. Če, pa ti šta ja moram da mi se spremio između jiu-jitsa, rvanje, kardio, snaga, boks, kickboks, brate, ja sam na 100 strana. Brate, vjerujem mi je... 1000 ponavljanja, okretanja, ajde vrati ovdje opet, ne ovako, pa ovo. I to ne možeš nikad naučit, to je ono koje... Daj da stanemo, da se pobijemo, da imamo kući, ljubi. Da, si lod je, brate. Bježi u kurac, više, joo. Evo, R svrza. Da li je krenuo u borilačke sportove da bi dokazao da ne mora da znači da je razmažen ili postoji neki drugi razlog? A ja ću novo da se nadovežem, ti odgovoriš. Krenuo sam u borilačke sportove da bi me ostavili ljudi na miru. Ja sam se, mislim, zato što ja nikad nisam bio to što me javnost nekako predstavljala kao naš, kao pičkica, mamin, sini. To je onda neko uzme da obaci nešto, da, te ja uzmem flašu. Pa, kapiraš? E, i stvarno, i onda ceo život tako, i rekao, brate,
ili ću da odem ovim putem, ako ide, znaš kako ide, kako stariš, prvo na ruke i posle kupiš pištolj, tebra. I, pa je, i rekao, ako ovako ode, jebate... Ode se u kurac, ja, normalno. Znaš, put, znaš, iskompleksiran si, znaš, nisi sisa, nisi ništa, te, brate, tu te ljudi ne poštuju iz čista mira, brate, ni te ko zna, niti ništa, razumeš? Da. I onda sam se zgadio sam sebi. Postaješ nekako mali čovjek, u smislu egoista postaneš, znaš, i onda dođu ti nekako komentari do glave, znaš, i onda vidio Miljana Rovčanin, ono, u mojim očima on je moj drugar i brat i sve, ali da ja tad kad sam ga vidio, brate, zver, brate. Ja rekao, ajme, i vi ste tu nešto sprdeli, brate, ja vidim lika, rekao, lik, možda me odlomi od brate. A nije, znaš, nije mi selo nekako da tu stoji čovjek, brate, ja mu ne mogu apsolutno ništa. Ne daj Bože da se naljuti. Ne možemo da ga sprečimo ni u čemu. Kapiraš? Ja, brate, rekao, ne mogu ovako više živim. Rekao, kada treniraš ti, brate, sutra? Kaže on meni, trenira dva puta dnevno ovo, ono, ja ti tako krenio s njim svaki dan. I nikad više nisam stao. To je to. Tako sam počeo. Sa 19 godina. Trenirao sam pre toga boks kod Rače Jovića u Banja Luci. Igrao si fudbal. Gdje si fudbal igrao? U Obiliću, brate, i u Zvezdi na kraju i posle sam batalio. Šta si igrao? Štopera. Štopera? O da, 1,92 m. Volina. Mogla je lopta da prođe, ali igrač ne. Samo, mene trener ubacivo, kaže, Veljko sine, dođi vamo, vidiš 25-icu, on ne sme primi loptu. Evo ti ga isti. Zadnji Vezdi, bek, štoper. Jasno. Lomi noge, Kordoba. Da. Kaže, Sarajlijaj, lo. Koliko je teško, odlično pitanje, koliko je teško pored raznih otvorenih puta u životu ti izabereš jedan od najtežih? Ako vi meni verujete da su meni svi ti drugi putevi teži od ovog, ja ne mogu da zamislim sebe da radim nešto drugo, stvarno ne mogu. Tyson je bio rekao jednu stvar, ja se ne slažem. Kaže, i to i Diaz je pričao, kao bogati ljudi ne treba se biju. Ja se ne slažem, jer ja recimo isto dolazim iz, kažem, bogate familije, nikad mi ništa falilo nije i nisam morao se bijem. Potpuno kontra, baki. Naravno. Samo bi se tukao. Ali gledaj, ti sad, na primjer... Tako da se ne slažem s tim. Gledaj ovo, ti sad, na primjer, kaže ti imaš, imaš pare. Kakve to veze ima, na primjer, s tvojom krvnom linijom? A svi odmah, brate, treba da uživaš, brate. A vidi, možeš da uživaš 10 dana. Ali ne možeš ti, brate, gledaj. Ali već 11 i mene nije volja da uživam više. Ti ako iza sebe 1000 godina imaš sokolove i tigrove, ne možeš ti biti pile. Tako. Razumeš? Ja razumem da mi živimo u 21. veku i to, ali brate, realno da živimo u nekom 15. veku, šta bi mi bili? Sve, brate. Mač u ruke štiti. Šta bi mi, brate, joj, pa sve bi se mi pitali, evo. Razumem. Kaže Nikolić, ćao Veljko, kad je sljedeći meč, to smo najavili, i da li razmišljaš da udaraš na neki pojas? Razmišljam, znači 8. novembra nama je već odobren od strane VBC-a odobren datum, mislim da će i protivnik da se zna već. Dalje rano sada to. Trebalo bi da bude čovjek jedan sa Malte, Dilan Bregeon, tako se preziva, sad ne znam kako mu se izgovara to prezime, ali nebitno. 10-0 ima i on skor. Trebalo bi da se bijemo za tu VBC Mediteran titulu 8. novembra, ako Bog da. Pre toga dva tune-up fajta da bi taj dan zabriljirali. Ovo je boksa. Ovo smo prošli. Vi te pitao za bare knuckle, samo da znaš. Da. Laksa, da li bi radio meč sa Jake Paulom ili neki celebrity bokserom? Vidi, nije loš što je Jake Paul. Meni stvarno nije loš. I kad je radio, mislim, nije sad neki, kao što on kaže, tući će se s Kanelom, sram te bilo, čuti, nemoj da lupaš. Jeste, to je baš ono, bacanje bombi. Ajde, čuti, jebate. Ali, brate, ali mi sad pričamo kao tu koji se s pravim bokserom. Ti još meni da kaže da je Tommy Fury pravi bokser. Brate... I ovi MMA borci po 40+. Brate, nemoj da me zajebavaš. Znači, sve okej. Okay. Brate, uzmi nekog dečka, brate, potuci se, brate. Yes, nemaš ne. Uzmi nekog lika koji ima 15-15 skor. Koji je bokser. Samo koji je u boksu ceo život. Mečeva, samo koji je u boksu ceo život. I probaj. I ponabadajte se 8 rundi, 10 rundi. I još mu daj one pare. Pa ćeš da vidiš. Dajmo, kaži mu, neš dobiti pare. Ako ne pobjedeš. Matej Grizelj zubilo. Juju, brat. Kapiraš? Matej Grizelj, mišljenje o Antoniju Plazibatu. Ne znam ako pratiš pa, boks. Mislim da je on trenutno jedan od najjačih s ovih prostora. Ne samo Hrvata, Srba i ovo, nego svih generalno u Evropi, na svetu, jedan od najjačih kickboksera, u Evropi jedan od najjačih
sigurno ljudi koji se bave borilačkim veštinama. Zverlik. Zverlik. Koja? A? Zverlik. Koliki li? Zverlik. Ja sam se šokirao. Zverlik. Ovaj, gledao sam jednom na... Ovaj, bio je na onom podcast inkubatoru naš i stvarno on, dečko, ovaj, lepo pričao, imao je tu nekog ovaj... preko puta njega koji onako probao da izvuče neku, da kažeš, kontroverznu izjavu, malo onako ružnu, znaš. To se sećam, ali on je čovjek šmeker, nema šta. Ne čudi me više ništa, ne, Lazar je kraj. Joe Wrestling, da se može vratiti u prošlost, šta bi promijenio kod sebe i generalno u svojoj karijeri? Sve najbolje za dva najjača lika. Pozdrav za Joe-a. Pozdrav za Joe-a, brata našeg. Šta bi promijenio kod sebe? Ako bi šta promijenio? Pa, znaš kako, ja sam puno stvari radio koje ovaj... Ne, bi voleo da nisam radio, kapiraš, i živeo nekako kako bi voleo da nisam živeo, ali opet pitanje je da li bi ja sad bio tako miran i zadovoljan svojim mirnim životom, prošlo, da to već nisam prošao, tako da ne bi, brate, ništa menio. Bogu hvala, zdrav sam, prav sam, dvoje dece, žena, samo neke zdravlje od Boga, normal. Što se kaže. Ognjen Đurić, mišljenje o Filipu Hrgoviću. Mišljenje o Filipu Hrgoviću, mislim da je Filip Hrgović... realno jedan od top 10 super teškaša u svijetu trenutno. Da li mislim da možda još uvek, gledajući onaj meč sa Žaili Žangom, mislim da mu je još uvek rano. Mislim da mu je još uvek rano da da se bije sa Usikom ili sa Tyson Furyjem. Ali opet on je dosta iskusniji od mene, tako da dobro, vjerovatno on bolje zna. Ma, i super teški čovjek, olimpijac i ne znam, svjetski prvak. Još je on onaj meč što je radio s tim Kinez, šta je? Da, ali baš je otac umro, valjda fight week, znači yes, baš je loše bilo, sve znam, ali ja sam iskreno mislio i s ovim mojim nekim drugarima iz Livna, ovaj, Hrvatima, kad smo gledali meč, oni odande, ja odavde, znaš, ja sam mislio, brate, da će gubiti Hrgović za 3 runde, maks, da. Iz kontragarda, da ćemo pustiti zadnju desnu i ovo. I zabrinuo me kardio, znaš, njegov tad u tom meču, nisam bio oduševljen kardijom. Ali, realno lik je isto až daje. I da ima dobar bokserski IQ, boksuje dugačko naš. Namazano. Suplementi 69, imaš neki ritual pred meču? Joj, imao sam taj neki ritual da mi, znaš, ono, pre nego što stavim rukavice, uzme žena, poljubi mi bandaže, kao, znaš. A svi imamo neke tripove, I onda sam otišao kod oca Stefana, samo što mi ćuško ni udari, rekao, ajde, ta sujever, je to sve protiv pravoslavlja. A i realno. Ne lupetaj, i tad, ono, znaš, ona kao, ali mi nije, uopšte se ne oko tih stvari razmišljam. Ma, normalno, što manje razmišljaš, to ti bolje, vjeruj mi. Zamisli jednom da ne možeš da napraviš taj ritual, ti se kao sad nešto smoriš, ono. Obavezno pitanje u ovom podcastu, očigledno, je dobio svaki muški gost. Da li se sapunja mačvar? Da li se sapunja mačvar? Ali svi su to dobili. Strašno. A vas da moram. I prvo seksualno iskustvo i šta je treće? Znači, po 5 puta mi iskoči, samo kako listam. Ajde, palit ćemo još koje. Kad ćeš u Evropu da se boriš? Opet, bili su prvo Bernakao. Jebote, baš su te stisli svim Bernakao. Jeste, brate. Svi putevi vode, da. Give us. Normalno. Give us the money. Najbolje džabe. Evo ga, Novi Sad, 14. Kroz koliko godina vidi sebe kao WBC šampiona? Vidim sebe 8. novembra kao WBC Mediteran šampiona. Ali što se svetske titule tiče, realna priča je da je sve pre neke 2025. da je rano. Realno. Pa normalno. Čije žuriš, bolite uvijek? Ja sam mlad. Ti si lagan. 26 godinica. Vidimo se. Crna Gora, evo još jedno, 8-7-4-6. Šta misli o crnogorskim bokserima i ko je po njemu najbolji crnogorski bokser? A Crna Gora ima ozbiljnih boksera. Ima. Ima. Pa... S Dilanom Prašovićem sam najbolji, da kažem. To je momak koji živi gdje, u Englesku, ili tako? Dilan? Ne. On je iz ovog... Iz Herceg Novog? Iz Herceg Novog, da. Ali živi ono u neđe preko, ja mislim. Sam sa istripovao nešto. Ja mislim da nije. On je radio 2 meča tamo u Engleskoj. Dobro. Radio je s Lorenzo Colijem i sa Isaac Chamberlainom.
ali sam i sparingo s momcima iz reprezentacije isto Crne Gore. Isto su top momci, nema šta, Remzo, moj mladi burazer. A sad, profi, ko još ima profi, ima, kako se zvaše, najbolji? Ja mislim da je najbolji Zlatičanin. Najbolji je Zlatičanin, tako je. Najveći uspjeh je napravio. Tako je. Ima on, ali da sad imam, ne znam još koga bih imao da nabrojim u pitku. Znaš kako, slabo znam ja i te manje kategorije. Radošević. Evo, ima masu meča, ali on je ono old school baš. Old school. Bio je moj drug iz Nikšića, Mičko Žižić, njemu je otac bio bokser. Ima baš dobrih boksera. Ali mislim da je Zlatičanin on napravio najveći uspjeh, realno. Jeste. On je baš bio svetski bokser. Nema šta, dok ga Mikey Garcia nije ugasio. I bilo je još par takvih mečeva da staviš prst na čelo, da se zapitaš. A zapitaš se koji će meni ovo kurac? Znaš kad te zapitam, brate? Zapitam se kad imam neki, na primjer, naš baš težak trening i zadesi mi se da sam u Novom Sadu i vraćam se nazad. I sad idem svaki dan, jebate. I kažem sebi, što ja se jebem ovde, jebate, šta će meni. Yes. Ali onda uzmem, završim meč naš i ne treniram 7 dana i kažem sebi, jebote ja, šta ću ja da radim kad ne budem boksao? Ne, kad ne budem boksao, šta ću da radim u ovoj šovu? Ne znam šta ćeš od sebe, brate. Kad budeš batalio boks, pređi na bare knuckle. Pa, kad budem sve prestao... Kao ja se radio, znaš ko mi je majka rekla? Šta? Kuku, crni sine, mislila sam da nema gore dog MMA, dok bare knuckle nisam vidio. Au, bre. Majko, može rekao vas da gore. A šta misliš o onom slap fightingu? A to mi je... Šta znam u pičku? Ja u životu ono ne bi radio nikad. Ono mi je baš retardirao. Išao bi da gledam. To se slažem. Koji CTE, brate, ono... U najavi. Šta je ono, jedno što dobro imaju kilaže, pa ne mora me pljusne neki od 120 kila, znaš. Brate, a nebitno ti jebote imaš kilaže, čovjek prirodno jako udara. Ti ovako stojiš. Još ako se namjesti, ne znam jel bacaju novčić. I čekaš da te bacaju novčić. Se namjesti me prvi pogod. Brate, i ti stojiš i ne smiješ ni... Meni je, jesi vidio ono kad se drže pa se nabadaju preko stola? To mi je okej. Ima, tako je, mogu da se brane. Tako je. Brate, ovako. Ali ovo, ti sad stojiš ovako i čekaš petardu. I kao... I to otvoreno, ona... Da li ti to šapom nekog da raspališ? E, brate, ja pričam baš s mojom ženom, gledam ja i moja žena. Ja gledam neko. Zamisli, rekao, Bogdan ga zadlanim nekog, krv ti je. Čekate, gora nego pesnice. Da, ušao. To nećemo probavati. Nećemo. Može, udri. Napreko. A? Napreko 1000 lokacija, preko... A? Kako sam brzo. Na preko 1000 lokacija širom Srbije možete uplatiti depozit na Meridian nalog. Uplate su bez provizije, vrlo su brze, lake i sigurne. U pitanju je moj kiosk trafika. Ambak. Bio je to moj brat Veljko Ražnatović. Ljubite, brat. Vidimo se!